Joj, sladak. Kuda jaše krokodila. Nećeš više? Ja ne mogu više. Vidi, sve si me ugrizo, a? U žaru borbe s krokodilom. Bože. Isto se što je ajme što je ovo slatko. Vidi ga. Daj. Ne, moje! Ulovio si je krokodila. Još se slatko. Ga zaskoči. Jo. No. The victory shall be mine. Oh, dude. Where's my crocodile? Krokodil.